ljudi, dalje radimo vojaž, reakcija na Simi ima priču. Hoćemo to ili dalje? Čekaj. Koga ćemo da radimo? Vojaž, ajde imamo šta kaže brat vojaž. Drugi smo dalje u treningu, ali dobro, klip je prvi, ne može da ga si... Ne znam kako. Ali GG. Ajde imamo, vojaž, reakcija na Simi, BD Bow. Iskreno, ovo je respekt, vojaž je uradio reakciju, iskreno, GG. Baš mi drago, majke mi. Toni ga slobio. Kada vide me na streamu odmah višu, umnože se na moje fore, nemaju ni lišu. Bacaju tu neke fore, nemaju ni slika. Kada bacili bi se koji jasno slomili bi kišu. Tonga, prvi ne. E, vidiš, on kapira da je ova pesma za, mislim, ne loša, nego sprnja za, vidiš da se smeje. Ja sam dosta bacio nekih delova da se ljudi nasmeju, brate. Batanga! Ja sam to rekao da bi ljudima bilo smešno. Ja sam lik lako zebant za smeje, razumete, pravim dobre streamove, smeju se ljudi, klipove. Mislim, ono... Za tvoju publiku pesma, tako je, brate moji. Vanja, life on, svi bi živjeli ko Simi. Vrena! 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 Bubljak. Bubljak, wow! Vrena, ima li geča način? Pohvalio Geđu. Ti dajem se u nekim skupim stvarima su znaš ja na bogljaku sam i to sve ja lično prodavao sudor mi skaču na kanalu ja. Može na sceni sad da se sve više lože to bože ne mogu me promeniti žene pare slava jer za mene postoji jedna Ratkoslava. To je Ratkoslava. A šta mu je to devojk? Pa ne znam, ja sam malo prisazao live pa sve neka Ratkoslava. Nije znam, brat. Ne seri, to mu riba, brat. To mu riba, brat. Jaa. Vidi ga s Simi, brat. Vidi ga s Simi koji ima devojku. Vidi ga, brat. Izrašava, brat. I ko mu pisao tekst? Vratite, da, rekao sam za Mihajlov kanal. Rekao sam to, na početku streama sam pričao. O Mihajlovom kanalu. Stavljamo? Da. Dobra, realno ga ne vozi nešto pesma, ali sviđa mu se, brat. Vidi se da mu se sviđa, ne vozi ga sad ono da luduje, da bi me koristio ako dildo! Razumeš, nije taj vibe. Ali brate, ono, realno, hvala puno za brata i veliki pozdrav za brata vojaža. Drago mi je što radi u reakciju, iskreno znači mi. I drago mi je, brate, ono, što je to. Svidilo mu se, brate. A ima priču, ovo je crni crk. Bi bar mani seks, jel ti sam drago. Da bi me koristio ako dildo. Ima priču, sviđa mi se. Sviđa mi se, brate, ovo mi je do jaja. Za brate, Simija i... Moja prava basma? Nije. Nije. Među prvima. Meni je ovo do jaja. Za njegovo ono kao... Pa da. Za njegovu ci... YouTuber, klasično. Da, ne zvuči kao YouTuber, brate. Da, bukvalno ja sam, ljudi, uradio pesmu za vas, za publiku, brate, za ljudi koji me gotive. Nisam ja spomenuo Burek u pet ujutru da bi to neka tamo pastrmka neka Milena snimala za TikTok. Primer dajem, razumete? Ili Wolf Dora. Nego ja sam spomenuo da nebitno. Za njegovu ciljnu grupu mi je ovo do jaja, brate. Da. Bravo. Dobar je, brate, svi. Neke, ja sam uzgotivio. Šta ima još od pesama? Bravo, majke, veliki pozdrav za brata Vojaža, baš mi je drago što je podržao pesmu. Samo vam kažem, brate, pastrvka Milena, wow, što sve izlazi iz mene. Ali kontate što ću da vam kažem. Ja, brate, kad budem teo da izbacim pesmu koja je za klubov, izbacit ću, brate. Sad sam izbacio, brate, ono, razumeš. Da bude pesma do jaja za YouTube, ono, za fore.